Banija kuća koju smo ikad istraživali. Ali naravno da... Naravno nismo još ušli. Tak smo pred vratima, još par bi. Već minutu i... Nismo ni ušli, već smo sustrali. Već stavljamo vam se kad uđemo unutra. Jebote Bog. Daj dolaz. Ovo je neko sve digo. Ajde vam, bo ja ne smijem ući. Ima lopata. Jebente, mene je isprepio. Mi neko... Izlatim, imam lopatu, vidi ovo. Ajmo kafc, ajmo kafc. Vidi lopate ovdje. Vidi lopate. Vidi lopate, konji. Ljudi, otvarajte vrata, bogat. Ja sam susru. Ja ne idem. Ja idem za njim. Ja imam džezmicu. Imam i džezmicu. Još ima četiri paslanje. Dvije kao malo, Kako ovo krivo? Bog te pogledaj. Ovo posebno jebje, ovo posebno lavabo, ovo posebno kao... Daj to vam. Sad na kući. Aj sad da ga ja... Vidi ovo. Joj. A sve go tamo. Ne smijem ja tamo. Da ne smiješ, ti YouTube. Ja sam YouTuber, ali nisam toliko... Imam još 5 sekundi. Ja imam ovo pa... De vam ute. Ima nešto. Pa vidio si. A daj, ne radi. Ovdje. Alo, imate, de vidi ovo. Tam kraj kuda je. To ti jebote materijalka. Pa jelka. Ne bih da je nešto. Jebenti. Onda se nešto ne sluša. What the fuck? Je nama trni? Meni trni kurac. Ti se neko shvata neki.
ajde, ajde mam. A gledaj se. Pa dobro, navukli ljudi. A moj se, ja dobio. Da, Nemoj. nemoj, aj sad nek neko izađe, ja ne smijem. O, dobro. Ajde, ajde. Šta što radi, to radi. Da, ba jebote, splašće opet vrata.